Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux, moćna magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao biti zabranjen, osim u galaktičkom fudbalu, najsjajnijem sportu u univerzumu. Ali pre 15 godina misteriozna eksplozija je potresla Akilijan, izbrisala dah i uništila naše šanse u galaktičkom fudbalskom kupu. 15 godina bez dobrog tima, ničeg osim snega i leda. Sada se nada ponovo rađa. Novi, mladi igrači koji će da povrate dah Akilijana. Naša sudbina je u njihovim rukama. Galaktički fudbal. U prethodnoj epizodi galaktičkog fudbala. Neverovatno, kraj utakmice je oni kao da se nisu ni malo umorili. Zamislite da ovaj Flux padne u pogrešne ruke. U vojne svrhe, na primer. Neću da te lažem, tvoja povreda je ozbiljna. Mikro Ice, hteo sam da ti kažem da si igrao sjajno. Ne osjećam se dobro što ih razdvajam. Ova kapsula će ispuštati smrtonosni otrov u tvoje telo. A ako želiš protiv otrova, morat ćeš da nam daš rezultate Metafluxa. Rocket nije upoznao svoju majku. Dobro se brini o njemu, mlada dama. Radio je zajedno s profesorom Isonom i svi vi znate njegov novi identitet. Sonny Blackbones, vođa pirata. Da bismo pobedili senke, moramo biti savršeni. U suprotnom, nemamo šanse. Dao ti je svoju narukvicu. Mislio sam da je to tvoja Amajlija. Pa tvoja sreća se od danas menja, druže. Upravo si izgubio svog najboljeg prijatelja. Šta je to? Nekakav slivnik ili odvod. Sonny Blackbones, uhapšen si. Kakvo iznenađenje. Lobnor, za mnom. Korso, hitna evakuacija, plan B. Ponavljam, evakuacija, plan B. Dok čekamo vaše saigrače, prođimo još jednom taktiku senki. Kakva je to buka? Dopire iz Klempove laboratorije. Reci mi, Trane, kad će izlaz? Počinjem da se osjećam klaustrofobično. Trebalo bi da se cevi račvaju samo par metara ispred tebe. Ne vidim ništa. Jesi li siguran da... Siguran u šta? Sonny Blackbones je pravo ispred mene. Jesi li siguran da si dobro, Mikro Ice? Mora da si počeo da haluciniraš. Tran, kažem ti da je to Sonny Blackbones. Izvini, mali. Vole bih da ostanem i časkam, ali izgleda da su mi tehnoid roboti za petama. Taj glas! Mikro Ice, nema šanse da si sa Sonnyjem Blackbonesom. Zašto mi niko nikad ne veruje? Mogu da vam pomognem, gospodine? Ne treba mi pomoć. Zanimljivo, nisam stekao takav utisak. Tran, ako uspeš da se koncentrišeš dovoljno dugo, možeš li da nam pokažeš najkraći put odavde? U blagom smo škripcu. Dobro, radim na tome. Gospode, šta se desilo? Kakva katastrofa! Pogledajte. Ko je mogao to da uradi? Pretražite čitavu školu. Lepa.
se drži, dečko. Ovuda, gospodine! Zar mi niste rekli da vas brod čeka na drugoj strani Akilijana, gospodine? Zatvorite istočnu zonu. Ne mogu da verujem. U liftu sam sa vođom pirata, Sonijem Blackbonesom lično. Sviđa mi se to što radite protiv tehnoida. Ja sam vaš najveći obožavalac. Moj najveći obožavalac? Nemoj preterivati, mali. Šta si radio u ventilacionim cevima, ako smem da pitam? Malo sam izašao na vazduh. Tome ventilacija i služi, zar ne? A vi? Samo sam posetio jednog starog poznanika. Veoma starog poznanika. Drži se, dušo, bit će ovo teško sletanje. Dušo, dušo, čuješ li me? Odgovori mi, molim te! Isone. To sam samo ja, Isone. Trebalo je da se nađemo, sećaš se? Imaš li Metaflux? Unutra je. Ubaci moju ženu na svoj brod i spremi se za poletanje. Pobrini se za nju. Idemo, moj brod nije daleko. Žao mi je, Isone. O Bože, ovo nije moguće. Jeste li dobro? Jeste li dobro, gospodine? Ja nikad nisam dobro, mali, ali sam se navikao. Izgleda da su vaši prijatelji iz tehnoida odlučili da ne čekaju lift. Znate li kako se ovo koristi? Imamo li drugog izbora? Čoveče, Micro Ice, šta radiš to? Magnet bordujem, čoveče! Sneg je danas fenomenalan! Tran, da nisi video Klempa? Svuda ga tražimo. Micro Ice, kakva je to buka? Ništa ozbiljno, Tran! Samo dva tehnoid robota koji pucaju na nas! Šta? Molim vas, recite mi da je ovo mesto gde vaš brod treba da se pojavi i da nas izbavi. To je to mesto. Pa? Za
Zaboravite da sam išta rekao. Pretpostavljam da bi bilo previše da pitam da pođem sa vama. Soni! Pogođen sam. Ovuda, brzo! Misija otkazana. Pobegli su. Šta da radimo, gospodine? Vraćamo se u bazu. Vodite me sa sobom. Od tebe ništa ne možemo sakriti, Clem. Ali to je ludost. Ali shvatit će da sam nestao. Nikad nećeš povratiti Betaflux. To ćemo tek da vidimo. Uostalom, ko je rekao da si ti nezamenljiv, Clem? A? Svuda smo tražili. Nema ni traga od Klempa. Grešite, prijatelji. To je zato što niste dovoljno dobro tražili. Clem? Gde si bio? U svojoj sobi. Zašto? Postoji li neki problem? Arch, možemo li da popričamo sa vama? Nasamo? Dobro, pratite me. Sa piratima? Jeste li sigurni? Kako je mogao da nas napusti u ovakvom trenutku? On zna da je ovo najvažnija utakmica do sada. Šta li mu se motalo po glavi? Kako mu je? Ne izgleda dobro, ali kako on voli da kaže, izvući će se. U svakom slučaju, hvala, mali. Verovatno si mu spasio život. To ćemo još videti. Mogu li da pitam kuda idemo? Za to mesto nikad nisi čuo. Ovo je fenomenalno! Više od 1 minuta do kraja, kilijanski tim igra iz 1 prošlogodišnjim osvajačima Galaktičkog fudbalskog kupa. Rezultat je 1:1, a Kilijan konačno ima šampionski tim. Arch i njegovi igrači pokazuju izuzetan timski rad. Arch vraća loptu na poziciju levog beka. Arch sa velikom lakoćom tripla jednog drugog protivnika. Približava se kasnenom prostoru, sprema se za udarac, ali... Faul! Igrač Seki napravio faul! Kao i obično, Arch se povlači samo nekoliko koraka. Publika zadržava dah. Mogli bismo biti svedoci još neviđene akilijanske pobede. Treneru, možemo li da popričamo na trenutak? Šta je bilo, May? Pa, naučila sam mikroajsove kombinacije. I želela bi da se nominuješ za njegovu zamenu. Stvorena sam da budem napadač. Na meni je da odlučim. Trenutno neću praviti nikakve promene u timu. Još uvek se nadam da će se mikroajs vratiti na vreme za utakmicu. Sada bih voleo da ostanem sam. U redu. Još ne mogu da se pomirim sa tim da nas je napustio. Kako je mogao to da uradi? I ti si nas jednom napustio, sećaš se? To je bilo drugačije. U pravu si. Kada si ti otišao, Micro Ice i ja smo pošli da te tražimo. Pretpostavljam da ćeš ti učiniti isto za njega. Džok, preteruješ. Čekaj, Džok! Zašto si tako ljut? Otišao je zbog nas, May. Zbog nas! Nismo mogli da znamo šta će da... Arch
želi da pokušam da igram u napadu s tobom. A? Znam i ja sumnjam, ali Arch me je zamolio. Pa ipak je on trener. Izgleda da si bolje. Šta? Osjećaš li se bolje sada? O, da. Dobro, probajmo ponovo. Tako je, već je bolje. Ko je rekao da May može da igra u napadu? Mislili smo da si ti. Naravno, svaki član ovog tima radi šta god poželi. Daju i šansu, Archer. Dobro se snalazi. May, vrati se u odbranu. Ne želim da se ponavljam. Hej! Džok, uđi u sredinu napada. Moraš sam da pokriješ čitavu širinu terena. Džok je u pravu. Na meni je da vrati Mikro Ice-a. Ne možeš da nateraš ljude da se vrate protiv svoje volje. Uostalom, mi ne znamo gde je on. Osjećam se tako nemoćno. Rocket, želela sam da te pitam. Nikada mi nisi pričao o svojoj majci. Mojoj majci? Zašto bi želela da ti pričam o svojoj majci? Zato što nikada ne pričaš o njoj. Nema tu šta da se kaže. Ona je umrla nakon mog rođenja. Umrla je? Jesi li siguran? Da. Zašto me... Onako, bez razloga. Tran, pokaži mi planove ventilacionih cevi. I ti planiraš da odeš? Samo hoću da ih istražim. To mi je i Mikro Ice rekao. Tran, nisam raspoložen. I on je to rekao.
Jesi li videla još nešto u svojoj kristalnoj kugli? Videla sam Micro Ice-ov nestanak. Micro Ice mi je oduvek bio poput brata. On je moja jedina porodica pored tebe. Nemoj da kriješ istinu od mene, Maja. Moram da znam. Znala si da ću te ovo pitati večeras, zar ne? Bilo je to pre skoro 16 godina. Kao i obično, otišla sam da skupljam biljke u šumi na brdima. Iza jama u sektoru 7, nedaleko od Folta. Trebalo je to da vidiš. A Kilijan je bio zaista veličanstven jednog doba. Ostali smo tamo nekoliko dana. Živjeli smo od biljaka koje smo prikupljali. Tokom jednog zatišja u patroli su nas pronašli. Tada sam videla da se čitav predeo promenio i bilo je strašno hladno. Snežne oluje su postajale sve jače. U to vreme preživjeli su morali da se sakriju u planine. Želela je da te nazovem Džok. Dala mi je svoju narukvicu za tebe. Toliko znam o njoj. Šta je s mojim ocem? Zar on nije bio s njom? Mora da je bio u letelici kad je eksplodirala. Žao mi je, Džok. Zbog čega, Maja? Toliko si toga učinila za mene. Sljedeći put u galaktičkom fudbalu. Dakle, ti si heroj, a? Nemamo čitav tim. May, igraćeš sa Džokom. U napadu. Sad kada si dobila ono što si htjela, mogu li da dobijem narukvicu nazad? Ne vidim Micro Ice-a. Nadam se da se nije uplašio od nas. Ne predajte se! Utakmica još nije gotova. Pa šta ćeš onda da radiš? Ostaću